Srećan. Ej, da. Mora ti mi nešto. Kako biš vatno? Unutra se ubaci. Beži manje. Treba se ubaci valjda unutra. Možda je znao kako treba. Treba da ima bijelo nešto. Snežo. Bijelo treba da ima. Treba da se okrene. Treba tu bijelo da ima. Ti znaš? Znam. Sad će da vidiš. Da će da se upali. Gledaj sad. Možda mislim da se neće upali. Ja kažem da će. Ko će to smudi, Vladimire? Ja smudi. Okreni ga ovako. Ajde, pesma. Šta je, uplašila se? Plašila se? Kad bi ono duše mi strah ubegla. Osvoja sam se! Ja ne mogu. Šta ne baš? Ja ne mogu. Mi ne možemo to. Ja ne mogu to. Dobro. Ja ne mogu. Nisi. Pa daj malo kad. Šta je sad? Ajde, znaš ono, stavimo ovako.